Sada ćemo uključiti našu dežurnu reporterku. U bloku 67 održavaju se radionice pletenja za decu. Jednočasovne radionice imaju za cilj da upoznaju mališane sa ovom tehnikom. Kakva je atmosfera i kako se snalaze deca u ovoj vještini, to će nam reći naša Anja Babinka, koja je trenutno na licu mesta. Anja, dobro jutro još jednom. Dobro jutro još jednom, Svetlana, dobro jutro i vama još jednom, dragi gledalci. Evo, kao što vidite, atmosfera je odlična. Sa nama su naše četiri drugara, odnosno tri drugarice i jedan dečak. To je Đorđe, Nina, Mija i Helena. Oni sada pletu, odnosno uče eto veštinu pletenja prstiju, a otkud uopšte ideja za ovakvom radionicom, reći će nam vođa radionice i pletlija, gospođa Maja Danajlov. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, recite nam, kako se rodila uopšte ideja da ovako nešto napravite ovde u naselju Belvil? Zapravo to je bila ideja ljudi koji organizuju ovakve stvari u Belvil naselju. Oni su me pozvali da li sam raspoložena, napravimo ovu radionicu, a s obzirom sam ja deci mojih prijateljica pokazivala ovo i sve je bilo super, zašto da ne, da napravimo i za drugu decu. Kako ste vi počeli time da se bavite? Vi imate i blog, već 9 godina vodite takav blog. Kako se rodila ljubav prema uopšte ovome? Vi ste po struci arhitekta, zar ne? Tako je, tako je. Pa ima malo veze arhitekture i pletanja, ima dosta matematike, ali ja sam naučila, kao i naši drugari kad sam bila tako dete, mama me je naučila, ali tek možda pre nekih 10 godina sam ponovo počela to da radim i zaista mi je mnogo pomogao internet i poznavanje ljudi. Pronašli smo se međusobno na internetu i to je u stvari postaklo me da još više i više radim. I šta pravite? Pa pravim sve, zaista, šalove, kape, džempere, zaista nema šta još nisam uradila do sada. Nekom drugom prilikom možda onda donesete nešto pa da nam pokažete i recite nam šta je uopšte cilj ovakve radionice, šta deca ovde tačno uče i šta je? Vrlo je zanimljivo za koga prave ove šalove, za mamu, Medu, Lutku, to je zanimljivo, ali oni vežbaju motoriku, znači rade obe ruke, oči su uvek na onome što radimo i vežbaju se strpljenje i sposobnost da nešto naprave. Hvala vam najlepše na ovim informacijama, ja ću vas ostaviti da i dalje učite njih. Evo sada ću otići do Đorđa, koji je jedini dečak među ovim devojčicama i on će nam reći za koga pravi trenutno i šta pravi. Ja pravim za moju sestru Nađu. Šta je, pravi šal? Da. A reci mi, kako ti se sviđa, mislim, otkud si se ti odlučio baš da pleteš prstićima, s obzirom da jedini si dečak ovde, kako ti se sviđa ovde među devojčicama? Da li se vidim da se snalaziš, odlično ti ide? Da. Pa, šta treniraš? Kaži mi, rekao si mi u stvari pre uključenja da treniraš judo, jel da? Da. Zašto si se onda odlučio da pleteš isto? Je li to mama rekla ili... Pa... Ili si ti želeo? Deča mi je rekao da mogu da pletem. I kako ti se sada sviđa kada si probao? Pa... Je li ti je zanimljivo, je li ti se sviđa? Da. E pa dobro, onda ostavit ćemo te da dalje pleteš i ostavit ćemo i ostale drugarice da pletu sa tobom. A ja ću vas pozvati... Da, ukoliko želite da i vaše dete ovako razvija motoriku, pošto je ovo veoma u stvari bitno za njih i moguće razviti dakle motoriku i uopšte veštinu pletenja, pozvaću vas da se javite na Facebook stranicu Belvil Dobrodošli, pa ukoliko bude interesovanja, Maja Danajlov će organizovati ovakve radionice i tokom leta, ali i od jeseni. Toliko za ovo uključenje. Svetlana. Hvala, Anja. Hvala.